U Srbiji postoji jedna starica, u kojoj živi Đuro Palica. Ja koliko vidim, ti imaš malo problema s ovim govorom, jeli? Ma kak je, nemam, ko kaže da imam problem? Ma to je gotovo, idem u ovu školu za mucanje, bre. Pa šta će tebe škola? Ti odlično mucaš, jada. Pa če? Pa jesi ti onaj Đuro Palica probušenom u glavica? Poštar pobrka adrese. Lele. Poda slika gdje sam go. Stigla kod moje majke. Au, bruka. A ona kukavica dobro ne vidi. Pa uzela onu sliku i krenula po selu. Od kuće do kuće da se fali. E ovo je moj Đuro. Vidi ga kako je zgodan. I ode kući, kažem, Fuksana, nemoj gledat futbal, ajmo gledat ljubavni film, znaš. I ona kaže, ajmo, ja ne znaš. I sad sedimo, gledamo ljubavni film, znaš, mogu ti pokažem. I sad, ja vidim, uzbudila mi se Fuksana, sve je znoj, ovako ide. Znaš. U jedan moment ona mi kaže ovako, Janez, jel ti se diže? Ja kažem, diže mi se, Fuksana. Ona kaže, ajdi se donesi jedno ladno nikšićko pivo, kaže. Tu postoji jedna Srbija, u kojoj caruje lakrdija. Ubiju hoće Danica, Dikić Juri Karića. Ubiju hoće Danica, dok Karla hoće Mladića. Svi! Baštunica je neobavešten.